U Staroj Pazovi postoji nekoliko second hand prodavnica gde se može kupiti polovna odeća po veoma pristupačnim cenama, a koliko je to sa jedne strane ekonomično, toliko je i ekološki jer se stvari ne bacaju, a ni Staropazovčani ne bacaju nepotrebne odevne predmete. Kad sređujemo ormar i plakare, onda odeća koja nam više nije potrebna, mala nam je ili više ne želimo da je nosimo, odnesemo u Crveni krst i uvek neko od ljudi ima kome je potrebno i svako sebi nađe svoj komad odeće koji mu odgovara. Gde otrebat, dati nekome bolje pokloniti nego, hvala Bogu, ima sirotinje koliko hoćeš. Obično dam rođacima, najčešće na selo ili odnesem u Crveni krst. U mesecu solidarnosti u toku je akcija prikupljanja polovne garderobe za najugroženije sugrađane sa teritorije opštine Stara Pazova, koju organizuje Crveni krst. Akcija se sprovodi tokom meseca solidarnosti do 17. oktobra, a priprema se i jesenji second hand bazar u Slovačkoj evangeličkoj crkvi. Prolećni ovog proleća nam nije bio realizovan zbog poznate činjenice koronavirusa, ali ovaj jesenji se nadamo da će biti uspešan, da će se realizovati. Mnogi naši sugrađani nas pitaju hoće li biti, imaju stvari koje žele da donesu. Počela je priprema ovog bazara. Odeća i obuća se mogu doneti u prostorije novog parohijskog doma Slovačke evangeličke crkve, a datum održavanja bazara biće uskoro određen.